Dobar dan, Kinology magazinu. Dobrodošli u moje prostorije. Moje ime je Vladimir Busać, inače sam profesionalni hendler, kao što većina vas to već jako dobro zna. Profesionalnim hendlingom se bavim već sada 10 godina. Počeši sa mojim psima, kasnije sa psima mnogih klijenata. Sam hendling je profesija koja je nastala pre mnogo stotina godina, kad je nastala i kinologija. Nije bila toliko popularna kao što i ni dan danas nije popularna kod nas u Srbiji. Ta grana je malo proširena na drugim kontinentima, pogotovo u Americi. Sve više i više uzima maha na evropskom kontinentu. Jako je lepa profesija, ali kao što sam već naglasio, zahteva jako puno odricanja, truda, rada, jer se radi sa živim bićima. Svaki pas sa kojim se radi je pojedinac. Svaki zahteva nešto posebno da se uradi sa njim, svaki zahteva određenu brigu, pažnju i negu koju treba da mu se pruži, što nije lako dati u svakom momentu. Samo spremanje jednog psa za izložbu nije ni malo lako. Svi psi koje ja prezentujem na izložbama dolaze kod mene kući, borave određeni period, sa njima se prolazi izvesna ring dresura, zahteva socijalizaciju sa psima, sa ljudima, određene radnje koje pas mora da uradi na samoj izložbi. To sve pas mora da prođe kroz neku igru, razonodu, da ne bude njemu opterećenje ni opterećenje meni kao hendleru, jer sve to na izložbi mora da izgleda jako skladno, da se vidi da su čovek i pas bukvalno kao jedna celina koja nastupa i koja treba da se prezentuje na neki određeni način, a da to opet izgleda jako lepo. Priprema pasa za izložbu zna da traje od mesec do tri meseca, sve zavisnosti od samog psa do psa, pošto svaki pas individual za sebe zahteva više treninga, manje treninga, razni tipovi treninga, kako će pas da se ponaša. Psi dok borave kod mene imaju sve uslove kao i kod svoje kuće, čak možda i više nego što im vlasnik pruža. Znači, veterinar je 24 sata dostupan, svaki drugi, treći dan se obilaze kerovi da se pregledaju, da vide da li treba neki vitamin, dodatak nekoj ishrani, bilo kakva zaštita, pogotovo u letnjem periodu od komaraca, buva, krpelja, sve moraju da prođu zaštitu. Tako isto sa mnogim salonima, ne sa u samom Batajnici Zemlju, nego u Beogradu, čak i u celoj Srbiji, imam saradnju koji mi vrše uslugu pripreme pasa za izložbu. Tako da svako ko je željan i voljan da pošalje svog psa na neku izložbu, može slobodno me kontaktira vezano za bilo kakvu konsultaciju, da se pas vidi, da se odredi da li on za izložbe, da li nije. Za ovih 10 godina koliko se bavim ovim poslom, obišao sam jako puno zemalja. Veliki broj takmičenja sa jako puno rezultata, jako puno izvedenih pasa. Zapaženi rezultati su bili kako na evropskim, svetskim, specijalizovanim izložbama, počevši od Euroazije, Amstaff Majora, Skara, Karakana pa nadalje. 40 i nešto vikenda u jednoj godini, preko 120 takmičenja su nešto što obeležava moju karijeru prethodnih godina. Rezultatima se mogu pohvaliti kao što i sami možete da vidite. Ti rezultati me svrstavaju jednog od najboljih hendlera na ovim prostorima. Moj posao, takav kakav je, zahteva mnogo školovanja, mnogo učenja, kao što zahteva poznavanje jezika. Drugo što psi zahtevaju malo poznavanje te njihove anatomije, psihologije pasa. Planovi za neki naredni period, sam nastavak izložbene sezone kao što ide. Trenutno sam u izgradnji boksova po najvišim evropskim standardima, što sada zahtevaju i naši standardi. Plan je da se do kraja godine započne gradnja pansiona zatvorenog tipa, pretežno za male rase pasa. Za sledeću godinu neki plan je pravljenje samog trening centra
poluotvorenog, poluzatvorenog tipa, gde mogu psi da se treniraju u svim vremenskim uslovima koji će da obuhvata salu za sam trening, handling trening, tako i za prostor gde će biti traka za trčanje, bazen da se psima pruži najbolja moguća priprema za neku izložbenu sezonu ili kompletnu izložbenu karijeru što im sleduje. Neka od ozbiljnijih izložbi u narednom periodu, već sledeći vikend je evropska izložba u Velsu u Austriji. Još jednom želim da se zahvalim Kinology magazinu, pre svega Željku Novakovu i Aleksi Savulovu na ukazanom poverenju. Ja se nadam lepo i uspešno i saradnju u buduće. Svako dobro, sve najbolje.